Gdje ste ljudi? Še se raj! Burpi, si dobar? Še se raj, rekao ja. Danas je veliki dan, danas prvu žurku pravimo u Grind Baru i tu gdje sam završio prethodni video, tu nastavljam dalje zato što ovo mora da se ovekoveči. Ako niste odgledali prethodni video, on se odnosi na organizaciju u životu, kako postići više, kako imati fokus na prioritetima i kako jednostavno iz dana u dan imati kontinuitet što se tiče važnih stvari, ali opet i ništa ne propuštati, bacite pogled na to, a sada nastavljamo ovaj jako zanimljiv dan. Dakle, danas je subota, 3. jul, prva žurka ikada u Grind Baru i bit će to, brate, jedno 500 ljudi danas, ko zna šta će da se desi, tako da počinjemo treningom iz prvog tima, a nastavljamo dalje na Čarvra, bit će show, brate. Ja mnogo više volim da kad imam neki događaj napravim teške čučnjeve, teška mrtva dizanja, mislim da se nervni sistem napiči onako, dobijem boost kao da sam popio dva nokoa, ali šta da radimo kad su grudi bile na redu, a nešto ono, bolje su grudi, brate, za žurku, ovo ono, kad radim grudi, radim sa njima i tricep zato što oni guraju, a kad radim leđe, onda radim bicep zato što oni vuku, brate, a sad brzo klopa, brzo me vraća. Što se klope tiče, naravno to je preko volta, vidjeli ste i sami kako izgleda proces i samo da vas podsjetim da kad ukucate u aplikaciji Volt kod VUK1VUK dobijate 3 puta 200 dinara, znači 3 puta 200 dinara za svoje 3 porudžbine, dobra priča, svima dobro, Volt je keva ljudi. A i ova rebarca su keva i Svet Bojsa, treba da popijem par piva posle i jako je dobra fora. Napraviti dobru podlogu. Izvinite što jedem punih usta. Idemo. 3, 2, 1. Ćao ljudi, vidimo se na žurci. Idemo na Čarvra, ljudi, ubrzanim tempom. Dakle, neću kasniti na svoju žurku, stižem malo ranije da si dočekam goste, da sve bude kako treba.
Mesto je spremno, drugari, zvali, šta se to događa. Idemo da obiđemo, da vidimo ko je to stigao prije mene, ko je to domaćin na mom mjestu. Domaćin Stima. Je onaj ko treba da bude, gde si bre kume, gde si? Pa nije ovo Dorčić da parkiraš na četiri ovdje. Kao da su te izvadi, što sam parkirao, vidi kako sam parkirao. Druže, molim te, to će biti uskoro javna zauzeta površina, treba ovdje 300 ljudi dođi i neće moći u tvojeg auto sedna. Neka ja ću im kaže sedu na tvoj krov, to je specijalno separe mjesto. Šta kažete ljudi na to, sedeti na Vukovom BMW-u, to je privilegija. Papučar. Papuču Stive. Dobar dan za kraljevsko pivo. Desi u razeru. Ovaj brat ovdje kraljevsko. Je izmislio kraljevsko. Samo u grind baru. To mi reci, Borazeru moj. A cikal, te zajebao Timbe nešto? Ma Timbe. Besi bre, brate moj. Evo, brate, došao do pevam, brate. O, je, a brate, imam najbolju pevačicu, brate, šta drugo da kažem. Ala, izgleda, Borazeru. O, jo, vidi ove pojedince, traže vas po Adi Bojani, vidi ovu majicu, vidi ovu majicu, e, v1shop.rs, ja brzo tamo. Šta nisi znao, brate, nisam ne skidaš to, brate, dobar dan, gdje ste, dobro mi došli, mrzim vas što ste bili na Bojani, da. Upadajte, vidi ovo, brate, reklama, brate, za Nikolino vino, e. Dobar dan, Anjuškinja, gdje si, bre, djubre, jedno, se od tvoj začini. Ćao, Đolence, gdje si, bre, brate moj, grindica života, e. Daćete mi jedan espresso za WC. Jel da ima simbolike, brate, espresso, kašika otvara WC, brate, u suštini espresso kašika može da te potera u WC. Ne diraj, ostavi. Šta ovo ste? Ja mi počupaš, brate. A ne može te? Nešto? Ali nije, to je fora, to ti je simbolika, razumeš, kao espresso, popiješ, poterate u WC, uvotiš se još jednom za espresso i za... Dođi da pogledaš od njega. Povedi me, ne znam, ovako me vodi, za ruku me vodi. Dođi. Evo ti, dobro, dalje. Idemo dalje. Šta je ovo, brate, golub? Lasticija Grina. Lasticija. Dalje. Sad je već uvjetio, kao što sam uvjetio. Znam da je ovo lavanta. Ovo je show, Borazeru. Ovo je ludilo, kako smo ga obogatili sada. Ljudi, jeste vi svjesni kakva je ovo bašta? Pogledajte se ovdje, znači zamisli Vračar, sivilo, ulice, nema gdje se prođe. Gledaj sad ovo, evo vidi, nije Montagi, ide iz istog kadra. Brate, šta je ovo? Vi koliko je zeleno, brate, ne može se odbranim od komaraca, e. Pogledaj ovo, jeeeeee, show, vidi ga moj kum, kakav je to Tarzan, brate, a? I majka mu je tu, nemoj me čuje. Pogled, čak imamo i hladovinu, prošarano do duše, ali hladovinu. Joj, nemoj na neviđeno, brate. Da, probaj prvo, mislim, svakako, ali... Znači, bulletproof, prvi pokušaj, da vidimo, brate. Ooooo, vidi ga s nos proba, e. Omastio brk, malo. Vidim, jako je ukusno, ali mislim da mora malo cukra, brate. Može, to je neki kokosov cukar. Stvarno je ukusna iskra. A ovo je kapućince, a brate, shading. Ej, nisam očekivao, brate, uvijek sam izbjegao. A moja pričica ide ovako, brate, samo malo zavrtiš, znate tu priču? Uvijek sam izbjegao ovo, brate. Dum, ne sme da ostane ništa. Kad malo zavrtiš po šoljici, to znači da je dobilo idealnu temperaturu, ako je dobro napravljeno. Ako je vruće, znači da je brzo teklo. Da imamo pokušaj broj 2. Ne srči, evo. Sad je dobro. Idemo. Odlično, masna je, baš je. Dakle, ako hoćeš da probaš bulletproof kafu, nema ti drugi, moraš da dođeš u grindicu, nema drugde. Kume, pazi da ne upucaš nekoga s tim. Nema, brate. Upucam tebe. Držiš, brate, ko pušketinu to, čovječ. Brate... O, kakve će fotke jebe da žurku nastanu. Ako nismo slikali. Daj, ne psuj na televizor, tebra, šta te se slikam, događa? Čekaj malo da te slikam kako snimaš. Zašto, brate, psuješ na televizor? A to ćeš ti poslije tamo da nasjeckaš. Gdje se ovo pale, čuvaš, gdje se puta na ovo? Do. Gdje su moji burazeri? Gdje ste, momci, kako ide?
Gde si strugojšnoga modernijega? Tako, ćao, Darkišna. Ćao, devojke, gde ste? Zdravo, zdravo, lepotice jedna. Gde si? Baci pet ovde, vidi. Pa zašto ne baciš pet? Skamenio sam te s ovom kamerom. Daj, brate, odradi neku mušku piruetu, brate. H&M manekenu. Samo casual varijantica, ko zna, zna, brate. To je to. To. Može i fleksić da pade. A ti, Lule? Šta, Lule malo urbani? Neka muška piruetica za pokaz. Urbani, Lule malo urbani. Ja sam klin. Ma, brate, najveć sam klin. Ma, braća. Aj, brate, za YouTube kosku, brate. Uzeli, ova dva brata, to će biti najsrećnije žene. I ja isto kažem. Čekaj. Ovo, samo moja da ide da peri, da pegla, brate, ova dvojica, brate, samo ga menjaju. Jo. Braze, moj. Opa, evo nam je dizajnerka, idemo. Ako se neko pita ko je napravio Grind logo, evo ko je napravio Grind logo. Zna stvari, brate. Ćao. Gde si, crnjo? Ćao. Gospodine, izvolite. Čoveče, kad te nisam video, evo te. Siri. Siri, vele. Da ne uznemiravaš gosta. Da ne uznemiravam, a? Kako je ovo progledala kafa za gosta, pošto si ti kontroler kvalitete. To je Amerikano. Čije? Amerikano. Dečko, na Vračaru smo, ovo je Vračarijano, brate, neki progledali, ništa ne ovdje. To je za gospodina Velju po defaultu. A, da. Kako ga brani, sad moj gospodin Velja kriv, kao naš. On je matur i kao nije modern, be ja ne znam šta je ovo, brate. Je, eto. Zdravo, Lez. Samo da se zna da je ovo štela, znači ovo je drugi put, ali ja moram da se pozdravim sa devojkama za kameru. To je to. Dobrodošle, devojke, upadajte, osjećajte se kod kuće. Kakva je ekipa, ej. Svi imate iste oči. Znate li vi ljudi koliko ja podrške imam od ovog čoveka? Sve što je trebalo da se dogodi, on je pomogao. Sve što se dogodilo, on je ispratio. Svaki dan se pojavi tu, samo se čekira ono kao, samo da te vidim. To tako radi čovek. Jel mu neprijatno? Ne vidim, ne gledam, gledam u vas. Znate, tako smo u mogućnosti da možemo sami da se poslužimo. Zauzeti, imaju određene probleme i negotive nas nešto. Dolaš, tako nam ne uspe, brate, ovaj espresso, a kao kurčimo se. A uspeće? A uspeće, šta ćemo onda? Može reći, dajte mi... Evo, da. Da ne bude da je štela, brate, sve iz jednog kadra. Aja, pa ovo je nektar, ovo nije kafa, čovječ. Ovo kao da je štela, bukvalno, tako curi. Idealne temperature, znači da se ne misli da ne valja. Što ćemo i dokazati. Yeah, boy. Jednostavno, znamo šta valja. Znamo šta želimo, znamo šta ne želimo. Brate, jel ti smeš da se vidimo na terenu? Vidimo se na terenu, brate. Razgibaj se i... Čekaj, ti sada intenzivno treniraš za tekmu. MVP, coach, MVP. Ovo jedini... Njemu se brati za performanse, ovo je... Jedan od redkih... Jel tebe lagao da je bio MVP? Jedan od redkih MVP igrača koje sam ja trenirao lično. Lagao, evo radim danas na evo, ima dva pekara čisto ono, za dopuske, ako ne vedem za prvi da drugi. Videćemo to. Ponesi pekare na tekmu. Ja ću svu sreću i neki kafana radi do veka. Hvala ti, Borazeru, hvala što si bio. Hvala što si bio, čuvaj se. Kao ovlašćeno lice od ovog objekta si zadovoljan. A, okej. Ništa, pošto je sada dobar trenutak za to, ja idem da obiđem krug kroz baštu da vidimo šta je to dobro. Brate, s čime je ovaj zadovoljan, to je... Ajde da vidimo da se nešto daš. Ajde da vidimo. Jel ovdje red za već?
srce, izvinite. Da, prvo tako. Akcijanje. Stefan i ja smo snimili do jaja epizodu iz dva dela, to je inače njegova autorska epizoda. Moliću lepo, Akcijanje, Vuk Vukašinović, i vidjet ćete ovog brata kako radi razno razne stvari, trenira parkur, bije se, a i pokušava da hoda na rukama sa mnom, to je baš moćno. Majke mi, nisam htio da otvorim noćni klub, ali ko zna šta će se desiti. Jeli, kume, te pitam, otvorili smo kafanu, a? Šta se gledaš, brate? Ja te gledam kako izgledam, ja mislim da ono pozorom, malo se sedim. Brkove, vidi ko, brate, ovdje tu. I reci mi sad, kako se osjećaš? Kako se brada uopšte ne vidio da se sedam? Kako se osjećaš kao vlasnik kafane, reci mi? Brate, pa pijeno. Kako će bude vlasnik kafane, mora se brelače. Internet radi, znači sve okej. Vidi, mogu samo da vam kažem jednu stvar, vidi, ja ne pijem pivo. Ali ovo kraljevsko, ja ga zvao kraljevačko do juče, ovo kraljevsko burazir stvarno jebe tijelo. Nije da sad ja tu nešto leram, brate, ja ne volim pivo, ali ovo stvarno... Žabe mu govorim da ne psuje na televizor, brate, ne vredi. Ja mu poslije tamo kompjuter. Ja mu kažem, nemoj jebi ga na TV, kaže, jebi ga. Čuzda. Ljudi, znate ko pravi slagalice, sve koje možete gledati na RTS-u? Moj brat Ivan Andonov, razumijem. Ko stavlja repere u slagalicu? Pitao je Timbe na Twitteru i danas sam otkrio Timbe ko stavlja repere u slagalicu. Taj sam. To je taj. Jedino šta ne radi je ono zvezda, zvezda, karo, karo, ili ti ovi što vole zvezdu, srce, srce, zvezda, zvezda. I brojeve. I dobro, brojeve, to se ne važi. To moj čale zna bolje od njih. Ljudi, pogledajte ovo. Već satima je puno, već satima ima toliko ljudi i ono, nisam se bavio ugostiteljstvom, ali mislim da je ovo prava priča. Mislim da je ovo jako dobro mjesto i trudit ću se da se tako i nastavi, da ima dosta dobrih događaja, da bude dosta dobre energije, dosta lepih ljudi, dobrih i uspešnih i ovakvih i onakvih. U ovom trenutku završavam vlog zato što sve jedno ne mogu nešto da pričam, a da se to čuje zbog copyrighta, zato što su sve ove pesme u suštini nečije. Tako da eto, pozdravljam vas, hvala vam što ste bili uz mene u ovom vlogu i hvala vam na podršci na svemu ovome, stvarno je došlo bezbroj ljudi, tako da hvala svima koji su bili i hvala svima koji su želeli da dođu, a nisu došli. Vidimo se ovde na dobroj kafi, na dobrom pivu i na svemu ostalom, a evo, s obzirom da me ne viđate kakav sam kad pijem, ovo je na tri piva, dakle, totalna nula, ništa mi nije. Pozdravljam vas, ling ling, to znate, aj čao!